U svim drugim okolnostima postoje mesta gde se skupljaju svi ti podaci, gde se analiziraju i onda nam je ideja da uvek, a ne samo u vanrednom stanju gde su sve te mere još uvek pooštrene, da onda sinhronizovano širimo informacije sa svima vama. Nikome nije zabranjeno da bilo kakvu informaciju prenosi, ali vam napominjem, sada zaista svi delujemo kao jedan tim i želimo da vam u praktično nultom vremenu podelimo sa vama sve informacije. Ja razumem da je vama i posao takav da želite da imate neku ekskluzivnost u određenom momentu, ali nije ovo situacija i nije ovo vreme kada je ekskluzivitet nešto što nam je primarno. Primarno je da imamo validne informacije, pravovremene i tačne informacije.